Žela bih u ime komisije, u ime grada Pirota, da pozdravim sve prisutne, najpre predstavnike udruženja građana koji su konkurisali projekat lokalnog akcionog plana za decu i kojima smo odobrili projekte. Ovog puta je stiglo 22 prijave, od kojih smo odobrili 18. U moje lično ime i komisije mogu da kažem da su ove godine odlični projekti. Dakle, svi projekti su dobro odrađeni u skladu sa postojećom aktualnom situacijom što se tiče, nažalost, i korone. Tako da verujem da ćete imati uspješnu realizaciju koju ćemo zajedno propratiti. Ono što je jako bitno je da naglasimo da je dokument lokalnog, tačnije strateški dokument Lokalni akcioni plan za decu donet još 2005. godine, revidiran, i svake godine kroz projekte udruženja građana jedna od mera je podrška, dakle, poboljšanju položaja dece i ova. Grad Pirot je za ovu namenu sredstva koje je opredelio je u iznosu od 2,5 miliona dinara koje su, dakle, ovog puta i realizovane kroz vaše projekte. Želim bi vam uspješnu realizaciju svih projekata i nadam se da ćemo sarađivati i u narednom godinu.